Ljudi, dobrodošli na novi video. Danas ćemo raditi jedan challenge koji sam ja sam u sebi izmislio, a to je ove dve kockice, ove dve velike kockice da stavimo ove male kockice u ovo. Kao što vidite imamo dva sprata, već mogu dva sprata, prvo da stavimo ove tu, pa i stavit ćemo jedna na drugu, potom tu brositi ove male i tako. I ljudi, stavimo, ja sam našla ovaj timer sam našla na 50 sekundi, nadam se da ćemo za to vreme napraviti, da ćemo presloziti sve ove kockice. I ljudi, timer, 3, 4, 3, 2, 1, sad. Uključim timer, ljudi. Kako da ga uključim sada, eto, izgubio sam ga. I ljudi, to bi bilo to sve za ovaj challenge. Ako vam se svidio video, ostavite obavezno like, share, subscribe i podršku. I napišite u komentare šta biste htjeli da snimam drugo.